sa nama je gospodin Jovanović, poznati pod svojim nadimkom Ćuta, narodni poslanik. Gospodine Jovanoviću, kako vi vidite ovu sednicu uopšte, kako ovo traje, u kom pravcu? Kao da se s gluvima razgovara. Letnji dan do podne, razvlačenje, ljudi odgovorni za sve što se događa u ovoj zemlji, posebno za ovo što je prelilo čašu, priče na priče. Ideja da traje u beskonačnost ovo i da nikom ništa. To je naravno Vučićev plan, šta sad drugo ono da radi, to smo i znali. Ne vidim je nikako i sa oko gubljenje vremena. Dakle, odgovornost, ostavke za one koji su na pozicijama, ovo sve što stoji u zahtevu. Znači, od toga se beži, ok, da vidimo dalje. Znači, od njih očekivati da bilo šta preuzmu na sebe, mislim, na odgovornost, to je naravno besmisleno. Vidjet ćemo šta će se dešavati na ulici u petak i u subotu i kako se dalje da se raspetljava. Znači, ne očekujem ništa. Posle s ljudima koji su ovdje zaseli, Gašić, Brnabić, to samo u Srbiji možemo da neki pozicije. Sad da mislim, evo, sad svima puno šta, ok, oni će ovdje dugovlačiti. Tu će se slušati danima o tome kako smo svi odgovorni, kako treba da se posebno navodno mnogo više brinemo o porodici. I te sve priče koje slušamo, od toga nema ništa. Dakle, ova stvar će se rešavati verovatno negde drugde, a ne u institucijama, kako ja vidim. Vi ste... Ne prizivam nikakvo nasilje, ovaj da poštuju zakon, šansa. Preuzmu odgovornost, nema šansa. Vidjet ćemo što će. Vi ste i sam bili predmet gomile prostačkih uvreda ovde u sednici, izmišljenja svakojakih od strane predsednika, šefa poslaničke grupe SNS, koga sad slušamo njega i njegove tirade, kako plače, kako su oni svi jadni, ugroženi i sve ostalo. Kako se vi osjećate dok to slušate? Dao, ja znam gde sam došao. Ja volim tamo gde je problem, to meni direktno tamo gde je problem. To sam radio i do sad, zato sam je došao ovde. To je najveći problem. To je institucija u kojoj vlada najveća prostitucija. Na delu je prostitucija, institucija. Ne postoje. Nemam šta da komentarišem Jovanova i takve na Vučićev slične nakaze. Oni su tu samo da uprljaju, da nek oni rade sve, pa samo nek nastane. Što više takvih reči, to više ljudi dolaze. Sad ide pitanje gde ćete biti 26. i gde ćete biti 27. 26. u petak? Da. Sigurno neću biti na mitingu. Zanimljivo. Ne znam gde ću biti. Vratim se decom. 27. godine. Pozivam sve ljude da dođu i da razmislimo, da razmisli drugi gradovi, da se ovo diže sve na publiku. Ok, Beograd, treba Niš da ustane, Novi Sad da ustane, treba se dižu svi gradovi. To kad se bude desilo, ima ispune sve zahteve kao Bela Lava. Da vidimo zapravo šta mi radimo. Evo da nema Vučića, evo, pristaje na sveče. Pristaje ovo, da je ostav. Šta mi zapravo svi zajedno, kakvi god da smo, i ovi i oni, različitih opcija političkih, šta mi zapravo hoćemo? Kako mi Srbiju želimo? Ko to sad preuzima? Kako se to razrešava? Ko zauzima funkcije najbitnije? To je sve pitanje za što posle Vučića, šta posle Vučića. O tome treba da razmišljamo, a ne da se bavimo Jovanovim. Pa nekoliko predloga se različitih političkih partija pojavljaju o nekim prelaznim vladama, tehničkim vladama koje bi omogućile ravnopravne i fair izbore i tako dalje. Iako to nisu zapravo zahtevi samo protesta, bar do sad nisu bili formulisani, to je jedna stvar šta bi vas molio da mi prokomentarište, a druga je ostavka ministra prosvete još uvijek nije stigla u Skupštinu. Šta je tu čudno? To je formalno, dalje stigla, nije stigla, on podne ostavku posle 5 dana, pa sad dalje to zaista urađeno i dalje to potvrđeno, ja stvarno ne znam, pa oni. Zato ovo mesto nije to mesto koje pogrešno ga nazivamo Skupština. Gde su 38.000 potpisa građana za zabranu eksploatacije litijuma? Oni su ništa pre ne poštuju. Ništa, oni nek rade sve što treba da rade, oni su, to je da je jedna ekipa, porodica, deseta koji su ovde zajašili državu,
drže sve poluge moći, drže policiju, drže BIA, drže te strukture bezbednosti, drže medije, drže sve živo, drže. I nek rade šta treba da rade, znaju šta mislim. Mi trebamo treba da budemo uporni na zahtjevima, posjećati sve. 96. sloba je način tako što je nam uporno izlazio na ulice i onda nam taj zahtjev od Lex Specialis. Dakle, tu način, već tu bio lokal. Nama sad slede lokalni izbori. Ja bih insistirao, nema, on će da beži u izbore. Ljudi mi način da pobegne iz ovog da beži u izbore. Čekaj, izbori. Prvo nije tema. Ali zahtevi, prvo njih da ispuniš. Hoćeš izbore da ispuniš obećanje koje si dao javno, Đilasu, prvo gradski izbori, to je bilo u Beogradu izbori, podjedno redovni lokalni pokrajinski izbori. Nema više spojenih izbora, na tome treba insistirati. Jasno, znači borba se nastavlja. Naravno se nastavlja. Pozivam sve ljude da budu samo uporni. Ovdje borba na osine dobija sad, u ovom trenutku, ajde kažem tako, na bunu. Ovo će da potraje još neko vreme, ali ne još dok. Hvala vam najljepše. Da li zbog lične odgovornosti, subjektivne odgovornosti, postavlja se pitanje zašto jedan ministar podnosi ostavku, doduše s malim zakašnjenjem, ali podnosi, pozdravljam, a drugi ministar ovde sedi i ne pada mu na pamet da podnese ostavku. Ako bi mogli da mi odgovorite na to pitanje, pošto gospodin Gašić nije ovde. Evo, postaviću vama pitanje, gospođo Brnabić, predsednik opštine, pričamo o nasilju, pričamo o direktnim pretnjama smrću. Predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović priveo je Ivana Milosavljevića, aktivistu iz Petrovca na Mlavi, u svoj kazino. Šta se nakon kolega, toga dogodilo, imala je priliku da čuje možete. Cela Srbija. Izazivate dakle, neku mikrofoniju. Safet Pavlović izgovara sledeću rečenicu Ivanu Milosavljeviću. Evo ga je gospodin Gašić, tamo lepo. Ne registrujete me, kolega Jovanoviću. Dakle, ovako. Jel mogu kaže, samo da vas zamolim? Sledeći put, budeš li, molim. Izazivate neku mikrofoniju. Ja ne znam da li imate svest, ali pišti cijela sala. Sklonite mobilni telefon od jedinice zato što... Nešto se čuje. To sam probala da vas upozorim. Izvolite. Ajde, se čujemo sad. Ok. Ne znam šta se čulo, šta se nije čulo. Ako gledaoci koji prate ovo nisu čuli, postavlja se pitanje zbog čega je Branko Ružić podneo ostavku. A vi, gospodine Gašiću, ne. Znači, jedan ministar podnosi, drugi neće da podnese. Postavlja se pitanje vama, gospodine Gašiću, kakve su mere, što je uradila policija po pitanju pretnje smrću Safeta Pavlovića, koje cela Srbija ima prilike da čuje? Dakle, predsednik opštine Žagubica privodi građanina Ivana Milosavljevića u svoj kazino i izgovara mu rečenicu, budeš li me sledeći put prozivao preko fejsa, sečemo te. I šta vi radite po tom pitanju? Gledate u papir, jel? Pa šta čekate vi? Ste vi policajac ili šta ste? Nemojte tako da me gledate, znate šta radi gore taj Safet Pavlović. Drugo pitanje. Čiji skup to sutra ovde zakazan? Je li to država organizuje, predsednik, ili je to privatan skup jedne političke partije? Takođe pitanje za sve vas. Dakle, mi slušamo ovde, evo sad se javlja žene iz Vranja, kaže, došli su mi na vrata, nude mi 2000 dinara da idem sutra na protest. I nije lepo to što nekom nudite 2000 dinara dole na jugu, normalno manje, niže tarifa, a gore na severu nudite po 5000 dinara. I nije u redu prema svojim biračima, bar dajte neku istu tarifu, ljudi su zbunjeni i bune se, pa zašto neki 5, neki 2 i tako dalje. Vidite ovako, gospodo, bivši radikali. To gde ste sad trenutno su 90. godine i znamo se mi od ranije, Aleksandre Vučiću i pola vas što sedite ovde, gurate narod u autobus, pravite nekakve kontramitinge, proizvodite
proizvodite haos i nasilje. Slušam Bakareca juče šta priča, opozicija se naoružava. Gospodine Gašiću, jel vi imate dozvolu za nošenje oružja? Da li imate dozvolu za nošenje oružja? Jel posjedujete vatreno oružje? Pa ne bi bilo loše, gospodine Gašiću, da i vi svojim ličnim činom i primerom pokažete i vratite to oružje, da vas lepo snime kamere i da to bude pozivnica za sve one kojima ste dozvolili da vitlaju kalašnjikovima, da posjeduju bombe, a znate da su nasilni višestruki povratnici, višestruki kriminalci i ovde se pravite blesavi kako pojma nemate. Sve vi znate, gospodine Gašiću, ja vam kažem još jednom, ne bi bilo loše da sami to uradite, to što treba da uradite. Nemojte da čekate Vučića da vam upravlja vašim životom. Bilo je to vreme poslaničke grupe, kolega Jovanović. Hvala vam. Pravo na repliku, kolega Milenko Jovanov. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.